Ćirilica. To pismo je koji snova od 30 svega slova. Jedan znak za slovo svako, pa se zato uči lako. Najlakše na svetu pismo, najbolji po pismu mi smo. Učitelj. Učitelj je čovek pravi, on u školu znanje slavi. Uvek nasmejana lica, on je prava sveznalica. Učitelj je ko roditelj, on je pravi drug, pa mu đaci žele život zdravi dug. Hrast. Tamo pored rodnog mesta, tamo gde se sunce smeška, tamo pokraj šljive cvetne, tamo gde me srce stegne. Razgranuta grana siva, samo tužnu pesmu svira. Ta visina njegova je visoka, visoka, pokraj žutog sunca, pored moga oka. Dodirnuo je nebo plavo, dodirnuo i razgranao. Stazom ispod hrasta hodaše neumorne noge đaka. Hodaše pevajući pesmu svitanja. Proleteše godine rane, poleteše ptice sa grane. Porastoše đaci mali, ostali hrast stari.